Mi smo već održali jedan sastanak i čini mi se da ćemo to možda i ustanoviti da bude praksa sa načelnikom policijske uprave i sa inspekcijama iz okruga i u zavisnosti od situacije pooštravat ćemo nadzor. Naše komunalne službe su toliko vikenda obilazile ugostiteljske objekte, svi su poštovali radno vreme izuzev dva objekta koje su malo kasnile, da tako kažem, ali nije ovde u pitanju samo poštovanje mere radnog vremena, nego i raspored stolova, broj gostiju, ako se organizuju neke proslave, onako kako ih kaže krizni štab na republičkom nivou, maksimalno 30 i to ćemo u narednom periodu takođe kontrolisati.